Vlada nema uke. Penta! Penta! Zašto tipi? Zato što ja farmujem! Što mi flamujete svi tipi? Unlocki brat, ne znam šta će ti tepe. Mid mid. Ward ovo je donis. Hoćemo nešto bezobrazno, brate, na njih. Ja mogu bot, ja mogu bot, ja dolazim bot. Samo ne rira koliko ovaj lik loš bot ti dobio. Mrtvo je. Tičem. A imat. Pusti! Šalim se uzbog, tvoje. Tvoje, ne, lagam. I ja moram bejst van. Bejtuj, on ti 5 za 5, samo bejtuj. Drži, mi stompamo, ajde, ajde, gledaj. Da, da. Stomp, daj, bre! Bravo, ima flash, guys. Kamen. Da. Samo pojci kamen, pojci kamen. Imam infinite root. Ima i on one shot potential, Graves dobar heroj. Samo lagano, imam exhaust. Čekaj. Samo chase. Imam flaške, Vladimir sad dolazi odavde. Ovo nema šansa. Samo chase. Nemoš. Ja mogu isto dolazi. A Vlad dolazi. Vladimir dolazi. Pa šta? Vlad nema ulti. Če da se nahilam? Ajde. Odo nije, nema flaške i cleanse nema. Dobro. Mogu pogodio sam isto. O, pogodio. Ona mogu isto. Gle. Ja uzimam prvu kulu. Ja pušam bot, imam TP. Ultam. Imam exhaust za Graves ako... Imam zonju. Misu je Fiora, pazite. Izimam bot, misu je bot isto, pazite. Ne, više sam skoro, brad. Gle. Ajde, gle. Ultam. Nemam flasha. Mati, jes, hvala. Bro. Čekaj, on te poja da ja ne znam skill. Kako mi znam? Koliko je dobro. Lepo ti rekao chat, brate, što si za tepe, nisi ga bacio nijedno. Pa ne, to je za svaki slučaj ga držim, brate. On ih plaši u svakom momentu. Kao ima tam keš mentalni play, ne radimo play. E, ljudi, ja sam mrtav. Op. Ja mogu da idem. Dobar tepe u McDonald's, brate. Aj, jedi me! Tepe su u McDonald's, niko opet. Druže, tu sam zabratano. Dobro, bacio je tepe. Kolo, hoću da ponovim sad, nešto. Šta? Šta? Pa nisam... What? Počinje se crvena i završava se na... It was at this moment that he knew. He fucked up. Pa nemoj to, bre. Imaj milosti malo. A što? Zašto? Ej, ja ultam top. Ajde, ajde. Ja mogu bot da idem. Ajde, možemo da ih ubijemo 2-1, 2-2, zamislim. Mislim, nemam flash, jesu sad flashao i možu. Ali imaš ulti bar. Da. Da sam mogo i to da bacim, da ga vam pobacim. Aj back, a? Uuuu. Ili? Ne mogu sad nikoga za onaj team, tada su ga za junglera. Jizuki, ali mislim. Mouseport. Ford, da. Ka meni? A, imam ga, ja. Nije umro. Još! Na badači. Vlada nema ulti. Kupo, penta! Penta! Da mu penta! PENTA KRETE! Plus power! Koliko smo clean, bre! 2-5! No! NE TREBA NAM TIM! Ovo je zrade zmaja, ovo je vukove, brate, ovo je baze dolazi. Oćemo još! Oćemo još! Hexa kill. E, šalim se. Aj još! Aj još! Dobre, malo tilted, ja mislim. I onda ljudi kažu ne možeš sa bota da nosiš, pa druže... Pa, nadam možeš kao najjače rolo igrici. Dobre, brate, jojo, 1-1-9-9, brate. Što mu flima Nick, brate. Pusti samo jači kubik. Čo? Ti si... A? Nam nam nam. Kako ližeš? Bukvalno, brate... Čopar opove našlo. Uš bre. Šta? Nick, ne trebaš mi, dečko. U životu te neću pojesti, viš. Pa, bolje bi ti bilo.
Ja mislim da bi morali seći Ebola Split da se prijavimo, Boris. A realno ovo je prelako. Imaš 4 dečko, solo. Dečko, ako se me platiš, platiš. 30 eura. 5k mesečno, brate, on igramo. Mi bi bili s ovim rosterom top 4, ono, ako ni više. Mogu to? A jebi ga, izašao si odmah, brat. Treba si da se flashaš, Buraz. Pa nemam to. Šta te mi hrvatovo, braće, u vas. Buraz, koliko te, ali mora da se izbaci item, kako su oni mislili da može... Koliko jebate, ali... Koliko se da broći, brat. Support, 15 CS-a ima. Pusti ih, pusti ih, pusti ih, igramo se s njima, igramo se s njima, brat. Stvarno. Dobro, Niko, ti imamo 12 kilova. Beku, idemo Baron, brat. Beku, Baron, Beku, Baron. Ja mislim se taj ovaj... Baron Jeldera. Čekam Jeldera, čekam. Čekaj Jeldera. A ne! Finish! Finish! Fuck.